danas mi je ogromna čast i zadovoljstvo da pričam sa nekim ko, za razliku od naših drugih sagovornika, nije osoba koja je javno prisutna, nije osoba koja je imala priliku da ispriča svoju priču, ali je upravo tome to nekako herojstvo da sedne i kao neko ko nema iskustva sa ovim, a ima neku potrebu, kaže ono što se desilo i ponudi neki svoj osvrt na ovu našu današnju priču. Moj sagovornik danas je Gordan Lazinica, koga inače znam dok sam radila kao psiholog u školi, znači bukvalno te neke 14. godine kad je došao, a posle se tako zadesilo da sam ja prešla na fakultet, a on je onda postoji i moj student, ali zapravo u ovoj priči danas smo zato što kada je video čime se bavim i o čemu pričamo, nazvao mi rekao profesorka, ako će nekome značiti da ja podelim svoju priču, ja ću rado da je podelim. I to je upravo taj herojski čin kome i vi danas prisustvujete. A Gordan će danas da nam priča kako je to odrastati u porodici koja nije ona porodica kako mi idealistično vidimo, kao neko mesto mira, bezbednosti, podrške i svega toga. Za mene je užasno važna priča, jer mi je bliska i lično i profesionalno, jer su to ljudi sa kojima ja u svojoj praksi najviše radim. Tako da, Gordane, hvala što si tu danas sa nama. Hvala vama. I ja uvijek počinjem sa tim pitanjima. Koja je tvoja priča? Wow, koja priča? Pa, mislim, generalno, ja sam odrastao u suštini onako u jednoj, mogu da kažem, turbulentnoj porodičnoj sredini. U suštini gde je bilo i alkoholizma, i porodičnog nasilja, i kasnije narkomanije, i ovoga i onoga i tako dalje. Tako da mislim, ne znam od koje tačke da sad mogu da krenem, ima tu, to je sad čitav život dešavanja. Koji god se osjećaš da ti je okej, reci ono što misliš da neko ko sluša i gleda ovo treba da zna o tome kako je to odrastati u takvoj sredini? Pa, verovatno je ključna reč preživljavanje, mislim, verovatno, mislim, tu je mnogo straha, tu je dosta nepredvidivosti. Stalno iščekivanja nečeg što može... Pa, večito, da, u principu, mislim, iz današnje perspektive manje to nekako, možda sam i potisnuo pa ne doživljam toliko nekih te stvari tako, ali mislim, u principu, dosta nekih horor scena, u smislu, prosto, ajde kažem ovako, mislim, moji roditelji su mi generalno, mogu slovno kažem, katastrofalan brak, oni su, koliko su bili, neke 22 godine u braku, ja mislim, ali oni su već manje više od, možda čak i dok su bili u vezi pre braka, već bili u nekoj disfunkcionalnoj vezi, pa mislim, oni su se rano, da kažem, uzeli, i onda je taj brak prosto bio onako, tu je bilo dosta, mislim, sad u početku je možda to i funkcionisalo do nekle, ali mislim da bar kako ja pamtim priču, dok se ja bar nisam rodio i tako dalje, da to nešto nije bilo naročito bolje, pošto moja starija sestra je to isto proživljavala pre mene. I oni su već jedan put bili na pragu razvoda, ja mislim, 86. godine, ali kao tu su nešto ubedili da nastave dalje, zbog deteta ili šta god, nema pojma. Međutim, tokom 90-ih to je bio prilično, što se mene tiče, haos. Ja do dana sad već poslednjih godina razmišljam da li je moj otac imao problema sa alkoholizmom ili je to jednostavno bio hedonistički način života. Pošto su oba roditelja iz ugostiteljskog sveta, da kažem. Moj otac je nekad bio držao kafanu
I on, dakle, se bavio tim poslom kao kelner, kao što god šef kafane, i moja majka to radila i to sve. Međutim, kroz taj svet, tu je dosta bilo, naravno, alkohola i njegovo društvo, njegova generacija bila onako poprilično u alkoholu i tako dalje, to sve. I mislim, jednostavno, u većini slučaja pod alkoholom je znao da dolazi kući i da bude prilično agresivan i nezgodan. Tako da je tu bilo, mislim, bilo je nasilja, bilo je vikanja, bilo je... Ja mislim da je ključna stvar, recimo, mislim da je ključno sećanje, recimo, kada se čuje zvuk motora, pošto je ili vozio motor ili je vozio automobil, kada bi se vraćao iz kafane uveče, i čuješ zvuk motora, mi bi generalno odmah onako u glavi u fazonu dolazi, beži. Znači, beži. Ja sam imao tendenciju da bežim pod sto. Ne znam zašto to je bilo, ali to mi je nekako ostalo. Dok majka kao nešto kao radila po kuhinji i tako to sve, sestra je valjda u svojoj sobi ili bi bila nek napoj, valjda generalno. Ona se generalno već, družila dosta, pa je bila napoj i to sve, mada mislim ona je bila deo toga. I onda, brate, kad dođe na vrata, bilo je pitanje šta da očekuješ, bilo je tu svačega. Sad ne znam da li da navodim, mislim, konkretne primere, mislim mogu, ali, pošto ih ima IHH, ali u principu je bilo tokom dugog niza godina jako ružnih situacija, mislim, bacanja stvari, urlanja, nasrtaja, ponižavanja, onoga, mislim, tako dalje, uterivanja tog straha u kosti. I interesantno da to sam baš nešto skoro bio ponovo, neku verziju toga sam bio doživio sad nešto kao skoro od strane nekoga. Ali, definitivno to nisam trpeo na taj način kao onda. Šta znam? Da, ta perspektiva svakako drugačija kad smo deca i kad smo odrasli. Da. Mislim, ljudi često to je jedna stvari koja mene užasava i jako mi smeta nekako kako ljudi minimiziraju posledice svega toga često. Kažu, pa dobro, deca su, pa porastu, pa izrastu, a zapravo ono što mi kao struka znamo je da je mozak dece koje trpe nasilje potpuno isto funkcioniše kao mozak veterana koji su na ratištu da se radili. Ovo što si ti opisao, i mislim to važno, zato se na to vraćam, jer ta stalna pretnja i stalno očekivanje da će nešto da se desi, i ta reakcija na te zvukove i to, mislim, to je prava traumatska priča. Pa da, mislim, ja mogu slobodno da kažem, sad bez bilo kakvog straha, čega god nelagode. Mislim, ja sam to i na terapijama izrađivao i to definitivno znam u vezi sa sobom. Ja imam dva ključna problema danas, recimo, mislim i zbog tih situacija, ali i zbog drugih nekih, koje sam navešću bih vrlo. Ja imam problem sa kontrolom gneva, koji je pogotovo eskalirao u protekle 2 do 3 godine, gde imam utisak da sam usled i tih stvari i nekih stvari na fakultetu i generalno život i ljubavni život i nemam pojma, posao, tako dalje. Mislim da mi se u jednom trenutku sve to nakupilo negde. I ja sam od uvek imao, mislim, i od ranije sam ja imao problem kao, ajde kažem, anksioznost ili šta god, neke te stvari i to, mislim, sećam se kako sam reagovao u srednjoj školi. Onako, vrlo reaktivno. Ali ovo je sad nešto postalo u poslednje 2-3 godine gde sam ja potpuno pogubio kontrolu nad svojim nekim tim agresivnim impulsima.
gde jednostavno sam počeo da budem apsolutno netolerantan na bilo kakvu vrstu provokacije. Znači, ukoliko osetim bilo kako neko žavanje, diskreditovanje, jednostavno neko provociranje, pasivnu agresiju i tako dalje, jednostavno nemam želudac za to, jednostavno mi prokuva u glavi u sekundi i ne mogu da se suzdržim više. I počeo sam da imam dosta nekih verbalnih konflikta, a da kažem da sam počeo da budem i na ivici fizičkih konflikta. Što mi se nikad ranije nije tako dešavalo, ja nisam kao agresivan po prirodi, nisam pokačio te stvari, ali jednostavno su mi kočnice popustile i shvatio sam sad, baš kada sam bio masterirao u septembru, pošto sam prestao da radim na prethodnom radnom mestu gde sam bio, nakon kad sam stao sa samim sobom, prosto sam bio u fazonu, okej, jednostavno nisam dobro, nešto samo više ne funkcioniše, jer ne mogu jednostavno se kontrolišem. Ne mogu više funkcionalno da budem u smislu više čak i neke kao komunikacije, jednostavno počeo sam da imam onako momenti da počnem da vičem po kući, da je bez kontrole, da budem agresivan i napolju i ovamo i onamo i tako dalje, jednostavno potpuno sam onako da kažem odlepio. I jednostavno sam shvatio da ne mogu tako funkcionišem, da jednostavno nisam normalan. I jednostavno sam otišao u Sombor i tražio sam od doktora uput za neuropsihijatriju, pa sam otišao tamo da vidim šta mi je. I ništa, jednostavno kad sam ispričao šta god, prepisana mi je terapija, pa sad kao pijem to da vidimo kako će u procesu. Tako da, eto, radim na sebi što se toga tiče, ali znam da sam tu pogubio kočnice, definitivno. I mislim da je ključna stvar problem sa poverenjem. Jako teško imam poverenje u bilo koga, bilo šta što mi bilo ko kaže, sve uzmem sa rezervom i u principu malo koga uzimam za ozbiljno, verujem za bilo šta, jednostavno u principu nekako nemam vere da mogu da se oslonim na bilo koga. I mislim da su mi neki od odnosa su mi prestali da funkcionišu zbog možda i drugih ljudi, ali definitivno verovatno i zbog mene samo u tom nekom smislu, jer sam totalno onako postao, mislim. Bio sam ja i pre, ajde kažem takav, ali nekako kažem, eto, možda kako se godine idu, jednostavno onako, definitivno je to nešto što sad znam da je već trajna kategorija, mislim, to je ono, ja ne dopuštam ljudima, preterano mi se približavaju, ne držim nekako na distanci. Ne da ja imam problem da pričam iskreno šta mislim i osjećam, ali nekako ne volim kad mi ljudi zabadaju nos u život i nekako, mislim da nije preterano neka misterija da, mislim da nemam neku reputaciju kao preterano dopadljivog i pristupačnog lika i tako dalje, ali to je, eto, zbog tog nekog kao garda koji je izgrađen prema spoljašnjem svetu i gde jednostavno jako teško puštam nekoga unutra zbog takvih stvari. Mislim, baš onako, izvinjam se ako sam malo odletao sa pričom, izbrbio se, ali mislim da su te neke dve stvari, eto što kažem, tu. Pogotovo to s poverenjem, to baš onako. Nisi uopšte odletao sa pričom i hvala ti na otvaranju te priče o nepoverenju, zato što ljudi koji trpe nasilje, to jeste jedna od ključnih stvari koja se desi. Ti, pogotovo kad trpiš nasilje od roditelja, mislim, koji su ti trebali da te zaštite, da budu tu za tebe,
ti naučiš da su drugi ljudi opasni, ti naučiš da drugi ljudi, ako spustiš gard, ako se opustiš, ako ne pobegneš, jel, ti si kao dete očigledno više bežao, sad nekako si više u tom, hoću da se branim modu, ali je normalno i prirodno. Ali je i teško, jel, baš zato što izgubi čovjek poverenja da mu je teško da pravi nove odnose. Definitivno. Ja sam definitivno siguran da ja imam problem, definitivno se konektujem sa spoljašnjim svetom. Mislim, ljudi će često reći da sam težak kao čovjek u tom nekom smislu. Jednostavno sam težak u smislu zato što ja ne mogu, osim ukoliko ja nemam 100%, ali 100% poverenje nekoga. Znači, to da je onako, ali, mislim, šta je 100%? Meni to nekako može da počne danas, prekine se sutra u mojoj glavi. Jako mi je teško da bilo šta što dolazi s polja, da nekako kao prihvatim tek tako. I kao sam veruj, važi, juče. Prosto neće se to desiti. A pogotovo, mislim, znači, ako neko krene džonom na mene ili tako te neke stvari, to neko kao hoće da me uči pameti ili tako tim stvarima, to je, mislim, jako velika greška. Znači, ti kao alfa momenti koje hoće neko da testira samo i tako, to jednostavno neće ići. Potom je danas. Znači, to... Da, to je isto, mislim, to skraćivanje fitilja i hiperosetljivost na neke stvari, to je isto posledica toga. To nije samo nagomilano, ljudi kad slušaju možda će da misle kao pa da nagomilano, ali nije. Prosto postaneš osetljiv na neke stvari koje su ti kao detetu rađene. Ja tako isto kao ti imam hiperosetljivost na pasivnu agresiju, mnogo više nego na aktivnu agresiju, zato što je to bilo nešto što je za mene bilo izazov. Da, i ja od toga imam alergiju isto. Mislim, prilično. I kad ljudi kažu, ne znam šta mi je bilo, na sitnicu sam odreagovao ovako i onako, to s polja gledano može da deluje kao sitnica, ali zapravo nije, jel, udara negde tu. Ali da što još imam nekako potrebu, kažem, mislim, ti ja se dugo znamo, sad je to već 15 godina, možda i više. 17 godina, da. Nekako mi je važno da i ovi ljudi koji slušaju to vide koliko zapravo u nama postoje uvek te nekako, kao bih rekla, i dve neke sile ili šta god. Znači, ti sediš ovde i kažeš ja sam osetljiv ili alergičan, ne trpim da mi se ljudi mešaju u moj život, a sediš ovde i pričaš o svom životu. Kao što ja isto znam za tu priču o nepoverenju, ali isto tako znam da si ti kao dečak od 14 godina ušetao i seo kod mene u moju kancelariju i gradio neki odnos sa mnom, nisam pa samo sa mnom, nego sa nekim drugim ljudima i eto, potražio pomoć u ovom trenutku kad si osetio da je došao neki moment da je vreme. Mislim, važno je da nekako osvestimo i da ljudi znaju da postoji taj deo priče. Ne kažem ja da sad, apsolutno 0% tolerancije prema bilo kome, mislim, jednostavno, ja sam realan sa samim sobom u trenutku, ako meni jednostavno shvatam mi treba pomoć, ja nekoga moram da kontaktiram, ja sam savršeno svestan, mislim, suludo je, ja mislim da ja mogu bez apsolutno bez ljudi u svom životu, bez bilo koga, ali definitivno mislim da mi je negde manir da definitivno nema previše takvih situacija, znači nisam baš lik koji ide tako olako stiče, ne znam, možda kontakte. Možda i grešno, ali nekako jednostavno, mislim, nemam više talent da razbestim ljudi oko sebe, nego je privučen k sebi. Ne, ja na ovo reagujem. Što mislim, ne krivim ih, neki od njih ne mogu da krivim, zaista nekad zato što znam kakav sam, zbog raznih stvari i jednostavno ljudi koji to s polja vide, koji to ne razumeju ili neće razumeju šta god, jednostavno samo aj ćao. Mislim, i ja sam takav prema ljudima koji jednostavno krenu se ponašaju ovako ili onako, a ja ne mogu, ja jednostavno već imam kao neki model u svojoj glavi šta meni ne prija i jednostavno kao ne mogu ni ja da se bavim razlozima drugih ljudi ako neće oni da komuniciraju to na normalan način.
Tako da, jednostavno je to po principu kome kako tretira. Tako ja njega tretiram. Na taj neki način. Ako su ljudi spremni da imaju nekako... Ja nekako kažem, zavisi ko kaže, zavisi šta kaže i zavisi kako kaže. Znači, ja jednostavno sve to pratim i kako mi se neko obraća i šta mi ljudi neka kažu kao kako ja sam u fazonu kao da sam prepotentan možda u tom nekom smislu i kao kako imam tu gordost ili šta god. Međutim, to je jednostavno skeniranje. Ja ne mogu jednostavno, ako ja osetim da je neko ironičan ili vidim da neko, mislim da me laže ili da jednostavno mislim da je daista pasiv-agresivan i da me to nešto podbada, provocira i tako dalje, jednostavno, a kao govori mi neku rečenicu i kao ja bi to trebalo kao da saslušam kao istinu, mislim, znaš, aj kao čao, nema šanse. Ali gordost je način isto da se odbrinimo, znači ja sam malo reagovala sa ovom pričom da si došao zato što jedna od stvari koja isto nam ostane kao posledica, pogotovo kad su roditelji nas i vređali ili ponižavali to, je da lako uđemo u neki kritikujući mod prema sebi, u smislu da vidimo samo tu neku negativnu stranu, a sad neko se prepusti tome i obezvređuje sebe, a neko uđe u gordost kao jednu vrstu odbrane u smislu to baš ne dam na sebe ili nekako moram sebe tako da vidim. I kao što si negdje ti rekao, to nije, mislim, to su stvari koje se menjaju, iz dana u dan, nije sad nešto što smo zacementirani pa kao, sad sam samo gord, tačka, nego nekad nisam, nekad sam ovakav, nekad onakav, ali zaista ta priča o poverenju, ta priča o potrebi da budeš u gardu, to očekivanje negativnog ljudi, taj strah, bes, sve su to stvari koje su nam normalne i prirodne, nažalost, kad odrastamo tako kako si odrastali. Pomenuo si taj bes, meni se odmah vratila sećanje, mislim, toga se sećam rado i ti si me naučio jednu važnu stvar u toj srednjoj školi, to nismo rekli na početku, ali radi se o srednjoj muzičkoj školi i posle muzičkoj akademiji, pričat ćemo naravno i o tom delu, ali si me naučio da zapravo rad sa tinejdžerima često mora da izađe iz okvira ovog sad što radimo, da sedimo i da pričamo i da mora da ide kroz neke kanale. U tvom slučaju to je bio kanal muzike. Ja se sećam da si ti meni donosio brda nekih snimaka, nekog dead metala i ne znam ja šta je bilo. Sećam se da sam ja to tako satima slušala, to stvarno je muziku koju ja sam uživala i uživala. Ali dosta mi je, mislim, značilo. Ja zaista u tom periodu bes nije bilo nešto što si ti primarno pokazivao, a recimo kroz muziku je to onako bilo jasno, jel, da tu... Ja sam nećeo da nisam pokazivao. Pa, dobro, mislim da strah je tu više bio ipak vidljiv, nije da ga nisi uopšte pokazivao, ali... Mislim, imao sam čuvenih scena na fizičkom i tako ti nekih momenta pucanja, to mi je bilo zanimljivo. Ja sećam se, i u osnovnoj školi mi je jedna nastavnica rekla da sam kao tempirana bomba. To bi bilo onako, zato što ja sam jednostavno takav nekako, što mi je otprilike negde isto sad se izvinjam, sad sam mu upao. Ne, što da se nego, to je jedan moment koji mi je problematičan, gde ja nekako jako teško pronalazim odmerenost u reakcijama. Ili mogu da budem potpuno ako tih, kao cool, ili šta god, ili ako neko krene me provocira ili tako nešto, ja umem baš da budem, eksplodiram. Nekako, nisam dobar, recimo, za konflikte i za tako neke te stvari, zato što jednostavno ne umem odmereno da jednostavno nekako verbalizujem kao, mislim, ajde sad, bolje sam sad kao stariji što god malo u tim nekim stvarima, ali jednostavno idem iz krajnosti u krajnosti, nekako mi krenu od 0 do 100, jednostavno ne mogu te neke emocije ili što god impulse suzbijem i tako nešto i onda sam na kraju skapirao da to, pošto jednostavno ne funkcioniše, onda moram stalno se maknem, pogotovo danas, onako, prosto kad dođu tako te neke situacije i kao, ne, bolje, time out, zato što... Međutim, neke stvari su nekad neizbežne, ali okej, mislim, dobro, šta god, nisam dete, međutim, to definitivno isto, ja često zavim ljudima koji
koji umeju, ja recimo mislim ljudi iz vaše branše, baš i tako dalje, ali dobro, to vam je u sklopu posla. Jednostavno, što imate tu vrstu sposobnosti da i u tim konfliktnim situacijama i tako dalje, prosto taj rad na sebi u tom smislu nekako kvalitetne komunikacije, tačno odabranih reči sa tačno nekako odabranim tonom, sa nekako tačno konstruisanim, prosto konstruisanim tokom misli koji se ne gubi u nekim emocionalnim tenzijama i ne znam ja šta, nego jednostavno onako chill, ali kao fokus. Ali da ti kažem, i kod nas to radi, pošto mi smo ljudi, kod nas to radi do momenta dok te nešto ne triggeruje, jel, dok se ne desi neki okidač, onda često isto, kao bih rekla, možeš da odreaguješ intenzivnim besom ili intenzivnim strahom. To je zapravo naša biologija, ovo čemu ti pričaš jeste priča zapravo o tom survivalu koji si pomenuo na početku preživljavanja. Znaš, o tome da stalno moraš da budeš u nekom gardu i u nekom očekivanju, a u momentu kad se nama okinu jake emocije, možda ti budeš psiholog 200 puta, znači, ovaj mozak počne da kontroliše ovaj mozak. Aha, dobro. Jer ti se spremaš za beg ili za borbu i ti si u toj poziciji fajta. Jedina druga alternativa, ono što si ti pomenuo sredio kao dete, je da zapravo nekako, ili bukvalno pobegnemo, to je taj beg, ili nekada se isključimo i da se pravimo da se to ne dešava i sebe zaštitili. Ali te intenzivne emocije, taj kratak fitilj, ta spremnost da se boriš za sopstveni život, iako ti zapravo život nije u datom trenutku ugrožen, jer ti je, ne znam, neko samo uputio neki komentar ili nešto, je prirodna posledica i biološka. Ali jeste tačno da kroz terapiju i rad na sebi čovjek može to malo da vežba, da se umiri, da broji 100, jel, da diše, Pa da ne bude sve onako, šta je bilo, mislim. Da, jasno. Ali je važno da zovemo, ne možemo budemo idealni u tom smislu, da će se dešavati, opet, to je deo naše nekako ljudskosti i priče. I da naravno, kad si imao ovakve iskustva, onda ti je sve to mnogo teže. To je kao da nosiš nešto što te sve vreme vuče u drugom pravcu, a ti uprkos tome pokušaš da se, boriš, da? Da. Dobro, ono što nekako, isto želim da te pitam, neke stvari znam, ali nije zgore da se i zajedno podsjetimo. Teške stvari si doživeo, preživeo, tu si danas, pričaš o tome, kako smo došli iz te tačke u ovo, šta je tebi pomoglo da sve to izguraš i preživiš. Mislim, pored ovih bioloških mehanizama, pobegao sam pod 100 ili sam se branim, znam da je muzika bila jedna od stvari vrlo značajnih. Ti si upisao, posle završenog praktično fakulteta, upisao i završio kompoziciju i znam i da te tvoje kompozicije danas, one imaju neka imena, ali tako beše, imaju traume. Pa da, Alexis Neuroza i Mary Doppins, što sam snimio single prošle godine. I evo sad, recimo, Suetanac sam završio i tako dalje, non stop nešto, mislim, većina kompozicija tokom studija su mi bila kao profesori, kao šta je ovo, sve mračno nešto. Kao, hoće li ikada biti nešto vedro, i onda je bio master rad, sad kao nešto vedrije, i kao, hvala Bogu. Kao, hvala Bogu, nešto vedrije. Što mislim, to je onako isto malo percepcija, okej, jesam ja to izgradio da većinski, obično ja imitujem kao nešto što je kao mračno i sve nešto, kao turobno, teskobno, bla bla bla, ali nije istina da je to ceo moj život. To je, mislim, pesma i to je kompozicija, to je jedna dimenzija i tako dalje. Ljudi često onako pretrano steknu utisak ko ja po kući držim vešala i kao sečem žiletima svak ja mislim. I tako dalje, kao što mislim da je idiotizam, znači, nije istina uopšte. Ali jednostavno pišem, ja sam slušajući bendove s koje sam odrastao i kojima sam inspirisan i tako dalje, jednostavno naučio da se izražavam kroz muziku kao kroz dnevnik. Dakle, zato što moji, da kažem, neki, šta god, idoli, muzički ili šta god, jednostavno oni kada su se izražavali kroz svoju muziku, tekstovno, muzički i sve to, oni su govorili bez cenzure
o onome šta su oni osjećali ili mislili u datom trenutku svog života i jednostavno su to, bili su brutalno iskreni sa samim sobom. Sa samim sobom. I jednostavno takve su, mozak i njihove emocije i njihova ličnost u tom trenutku tog života je bila takva i na neki način to je ogledalo gde si mentalno, ali ja mislim da je to, i nekako je to uticalo na mene da ja tako radim stvari, zato što mislim da je terapijski, mislim da ostavlja dobar trag prosto i neke evolucije i nekog progresa kao ličnosti i jednostavno kad izbaciš neke stvari iz sebe kroz muziku i tako dalje, jednostavno izbaciš to iz svog sistema i sad ne kažem ja da si ti razrešio sa tim za ceo svoj život, ali si u nekom smislu rekao si šta si imao i to je dokumentovano i završio sam s tim. Ćao. Mislim, u tom baš nekom smislu. Idem dalje. A poenta je da se ide dalje. Ali ja se sećam i to, i nekako da je važno što to radiš. Ne samo što sad to izbaci čovek te neke emocije koje ima, nego sećam se da si mi često donosio, a to mi se i danas dešava sa klijentima, da mi donose pesme koje su čuli, kao što si ti donosio i neki izvod iz intervjua i pesme i tako, sa tim istim rečima negde, neko je uspeo da opiše ono što ja osjećam, a što ne mogu pretočim u reči. Dešava mi se mi klijenti donesu i kažu, ovo ja osjećam. A da, na primjer, ne mogu to lako da izgovore, bilo zato što ne mogu da verbalizuju ili zato što je nekada teško svesti i reći, nego je pak lakše da se to pokaže. A mislim da malo jače je ovaj utisak da nismo sami i da ako to sad moji idoli, jer mogu da prolaze kroz to, da budu živi i da rade i da napreduju, da je to isto veliki onako. Da, apsolutno. Mislim, sad ću ja pričati malo o tim stvarima, ali to je iz dokumentaraca i svega toga što je, pošto ja metal muziku živim već više pola svog života. Mislim, metal muzika kao takva je generalna muzika onako za, većinu ljudi koji su kao, outsideri u svom životu. To je nekako muzika za outsidere i za oni koji se osjećaju tako i to su i teme koje se bave nekim, to su neke outsiderske teme i to su tako nekako za možda društveno neprilagođene ili neke provokativne ili neke tabu stvari ili što god, nešto što nekoga, ne uvek, ali nešto o čemu neko želi da govori, a o čemu se generalno ne govori toliko u možda mainstream tokovima društva ili što se izbegava zato da ne bi bio, osuđen od strane drugih ili da ne bi bio prihvaćen od strane sredine ili da te, ne znam, da bi te mama volela i dalje i da bi ne znam šta god, mislim, ali ja mislim da je to bitno zato što, mislim, pre svega, prirodno sam se nekako povezao s tim, konektovao za to, ali zaista pomaže, mislim, jednostavno, ponekad, ne znam, sad ne mogu sad da govorim za ljubitelja drugih vrsta muzike, mada ne slušam ja sad samo metal više, isključivo šta god, ali ljudi ponekad prosto muziku ja slušam onako više casual, što god, onako, čisto onako, lepo, što god, i tako dalje, da, ovo je okej, onako, lepo im, prijatno im i tako dalje, dok kada ljudi nekako žive u ovom svetu, da kažem, te muzike, ljudi koji su fanovi takve muzike, oni to žive. I to se zaista onako, sažive se sa tim i to baš onako se unesu sve to i međusobno ljudi to doživljavaju vrlo onako, znači, tu muziku vrlo lično i vrlo onako snažno i jednostavno im i pomaže u prevazilaženju svega i svačega, mnogi tekstovi, mnogi različita muzika i inspiriše ih da postanu muzičari i da prevaziđu svoje stvari, muzika ih spasi u životu i tako dalje. I nekako to je neka vrsta onako baš kulture gde ljudi zaista baš žive taj trip, onako baš, ne svi, ali dobar deo, mislim, onako kada su baš onako zagriženi. Tu su ljudi onako
jednostavno koncerte, sve intervjue gledaju, mislim, onako kao tekstove, kao čitaju, pa se saživljavaju s ovim, pa sa onim, pa nemam pojma, idu na koncerte, sve moguće idu. Mislim, ja kao ljubitelj Nine Inch Nailsa sam išao samo inicijativno u Berlin pre 3 godine, mislim, onako i pešačio 30 km po Berlinu kao budala, mislim, uništio noge sve zbog benda. Mislim, to kad ispričaš ovako osobi koja nekako nije u tom svetu kao onako u fazonu, si retardiran. Ali, kada ti nešto baš znači, jednostavno ne možeš, jednostavno to. Ja mislim da sam ja tu negde pronašao, verovatno, zamenu za ono što je meni falilo, možda u nekim tim porodičnim možda vodama ili nekim tim generalno socijalnim društvenim vodama i tako dalje. Da prosto se povežem sa nekim ljudima i sa nekom muzikom i sa nekim stvarima koje mi pružaju i kako nekako kvalitetno utočište i prostor za sopstveni neki individualizam, da dobijem snagu i neku kreativnost i neki svoj identitet. Gde mogu budem šta god hoću da budem. Gde jednostavno dobijam slobodu. A to je ono što mislim generalno u društvu danas, mislim da je danas verovatno generalno fali. I kada ljudi izgube slobodu zbog onako, kada izgube zbog osjećanja prihvaćenosti ili osjećaja prihvaćenosti ili interesa ili konformizma i tako. Izvinjam se. Ne, to nam je sve u temi, ali to je jedna druga vrsta izazova za nas, to su pisali i Fromm i mnogi, ali to neko bekstvo slobode, odnosno kako naći tu granicu da sačuvaš svoj autentičnost identiteta, da ipak pripadaš, jer nekako mi smo socijalno biće i ne možemo baš da dobro funkcionišemo skroz izolovano, ali ne možemo baš dobro funkcionišemo nijako odustanemo od sebe. A meni je važno ovo što si ispričao za muziku, učili smo to i na fakultetu, na mom predmetu, ali da ljudi razumeju prosto to čemu ti pričaš nije individualna stvar, su to zaista istraživanje pokazalo, da određeni muzički pravci u koje spada i heavy metal koji se pomenuo i mnogi drugi, zaista daju osjećaj identiteta, daju osjećaj pripadnosti, sve o čemu si ti pričao i daju neku snagu. A muzika kao takva, to isto imamo gomilu istraženja koje pokazuju jako utiče na regulaciju naših emocija. Ne znamo sad od stila do toga. Tako da, mislim da nije slučajno što si u tome toliko i što si i ti, kažem, 14 godina je pisao svoje pesme i muziku i donosio to i slušao što to traje već sve ove godine i što te dovelo i do kompozicije, mislim, na kraju. Da. Je bilo još nešto osim muzike što je tebi bilo nekako značajno ili pomoglo da iz svega ovog ispiješ? Šta ja znam, većina tih mojih aktivnosti, sve to većina negde oko muzike. Ma da, ono šta ja znam, bavio sam se pisanjem, jel? Ozbiljne pesme si pisao i tekstovi, to se ja sećam. Mislim, da, ozbiljne. Vrlo ozbiljne. Za ono vreme. Mislim da je sad malo bolje strana, bolji kvalitet. Bilo je pisanja, da, tekstova, bilo je pisanja priča. Pa, eto, radio sam ja jedno vreme kao muzički novinar, kao neki na portalima. Ja sam i uređivao da radio sam kao muzičku rubriku, u časopisu u srednje škole. Tako da, bilo je tu pisanja, bilo je tu... Mislim, ja sam to pominjao u par navrata kao da bih knjigu pisao i tako dalje, međutim, nešto... Mislim, dobro, sad kako su godine otišle dalje sa muzikom, malo sam se ja odaljio od pisanja, ali evo sad sam malo svašta nešto piskarao. Pa ko zna, možda u nekom trenutku bude nešto u vezi sa tim. Van toga... Pa nemam pojma, mislim šta god što se nam... Dobro, video igre, da. Video igre, gaming, da, neko je bio. Mada sam, mislim, okej. Šta ti je on donao? Šta si kroz taj gaming nekako za sebe?
Mislim, i to je važno da kažemo zato što često pogotovo ove naše starije generacije, mogu kažem, u videoigricama vide samo nešto loše, neki gubitak vremena, zavisnost potencijalno i tako dalje, ali opet pogotovo što dok sam radila to u školi sam videla da nekako oni mogu zaista i dosta toga dobro donesu. Šta su tebi, šta ti je bio? Pa zavisi, mislim, ja mislim da ta cijela priča vezana za to kako video igre utiču bilo koga ili kako muzika utiče na bilo koga, znači ne utiču video igre na bilo koga, nego ta osoba već sama po sebi ima nešto što samo te video igre dodatno stimulišu. Dakle, to ako neko misli da video igre ne znam, nekog prouzrokuju nasilje ili tako dalje, te neke priče, mislim, ja mogu slobodno kažem da sam igrao sam svašta i slušao sam svašta i ne znam, i kao i kroz filmove sam, eto, poslednjih godina gledao svašta, pa mislim da sam normalan, šta god to značilo za nekoga. Tako da, mislim, one su jednostavno isto bile neka vrsta utočišta u smislu, jednostavno to su neki kreativni svetovi koji su zabavni, interaktivni, jednostavno su interesantno je za razvijanje neke onako inteligencije u smislu i motorike i reakcija i nema pojma i promišljanja, pogotovo kada su neke logičke igre i kada treba razmišljati o nekim stvarima i mislim, nisu sve... Ali su ti pomogli možda u nekom segmentu i u nekom zdravom ispoljavanju nekog besa ili agresivnosti, sad smo nešto pričali kako često ljudi igraju te igre, jel sa što se naravski rekla pod sačinom, jel recimo posle ratnih ili ovakvih iskustava kao neki vid bezbednog i prihvatljivog ventila, jel bio taj element ili ne u tvom nekom iskustvu? Pa, da, bilo je. Mada sad ja već onako koliko, mislim, ne igram ih toliko više kao nekada, pa sad to malo više, drugačije malo osjećaj u glavi, ali rekao bih da je osjećaj samo aktualizacije, recimo, tu dosta jedan prisutan. Zato što, recimo, pogotovo kada je neka igra teška i komplikovana i tako dalje, te neke stvari kada su tu i onda kada se neke stvari, neke stvari sakupe i kada se neki nivo pređe, kada se nešto završi i to je zahtevalo cimanja po 15, 20, 25 i više sati samouništavanja na samog sebe i onda konačno si uspeo da skapiraš o čemu se radi i tako dalje, onda u fazonu Što može da bude, mislim, ne mora znači to kod tebe slučaj, ali može da bude strašno važno, jedna od stvari koja nama ostane kao posledica tog maltretiranja u detinjstvu jeste neki negativan doživljaj sebe, stid, osjećaj da nismo dobri, da što god uradimo nećemo biti dobri, da nećemo biti dobri, što je jedan osjećaj neke manjkavosti, defektnosti i tako dalje. I ja sam čula od ljudi dosta puta upravo to kaže ja nisam ni za šta, ali ovde umem ovo ili ono, jel? Ali ovo sam radio ovako i onako. Mislim, to je isto važno, mislim, i ističem to zato što je važno da ljudi razumeju da nama jako najzad neke sitne stvari u životu, koje izgledaju kao razbibriga ili kao nešto što se uspod dešava, zapravo puno mogu da pomognu u nošenju sa tim traumatskim iskustvima. I sve ovo jesu ti načini. Znači, kad smo radili to istraživanje, to je ono čemu ljudi pričaju, bavljenje tim aktivnostima, nekako investicija u nešto, traganje za nekim smislom u nečemu. Znači, nekako to velike i male stvari koje pomažu i čuvaju glavu kada je to u pitanju. Pa da, jednostavno skreneš glavu od nekog tog spoljašnjeg sveta, mislim, jednostavno uživaš u nečem što mislim, deluje da ima više smisla i da ima više nekako pozitivne energije u svemu tome. Koliko god to ne delovalo u tom trenutku. S tim što, mislim, sada, eto sad ja malo možda zvučim kao, eto sam malo stariji, šta god, to sad sve zavisi kako se to koristi. Opet, mislim,
kada se ja sada setim koliko sam ja sati uz to provodio, znači to je bilo 18 sati dnevno u osnovnoj školi, dobar deo srednje škole, mada dobro, ajde, u srednjoj školi kada sam došao u Beograd, tu već nisam toliko, ali sam i dalje mogao i tako dalje. Međutim, tako da mislim, u jednom trenutku kao, okej, aj malo time out s tim, ali svakako da, mislim, ako se neko osjeća ugodno u tome i nekome to... Ima ljudi koji naprave biznis od toga danas, koji su profesionalni igrači, prave ozbiljan novac u tome, mada... Tako da nije to za zanemariti uopšte, to je danas onako i ozbiljna industrija i to onako... Nije to baš tako čisto kao gubljenje vremena uvek, kao što se čini. Da. Sad si me podsjetio, kad si pomenuo to srednja škola, nije baš da sam toliko igrao. Jedna od stvari je da ti si bio super đak. To je isto neka stvar koja, mislim, da vredi pomenuti nekako, je možda to neka učenje, pa si nastavio na fakultet, pa je... Šta znači super? Bio si super đak. Pa si završio jedan smer, pa drugi smer, znači čini mi se nekako i to učenje, odnosno paralelno s ovim radom na sebi koji si pomenuo u psihološkom smislu, to da je to neki važan resurs koji si imao. Ali ono što mi isto sad asocijacija, ti si sa tih 14 ili 15 godina došao u Beograd i u izvesnom smislu se sklonio od cele te situacije. Kako je to bilo? To bilo olakšanje ili je bilo sad otežavajuće biti, došao si se sestrom u Beogradu jedno vreme, ali nekako je biti izmešten iz toga. Da nekada ljudi kažu, i čak istraživanja koje kažu stepen zdravlja, u Americi su to radili, mislim, kao stepen zdravlja ljudi je povezan sa daljinom u odnosu na roditelja. Pa ako žive u istoj državi, kao da će biti manje zdravlje nego ako odu na drugi kraj. Da li to bi tebi slučaj ti pomogla ta distanca ili ti odmogla, kako se to... Ajde prvo da kažem, mislim, ja nisam nužno iz Sombora otišao zato što, kako bih rekao, zato što sam ja svesno hteo da idem u Beograd. Ti si otišao zbog muzike, ja? Stvar je bila u tome da u jednom trenutku u promišljanju u koju školu ću da idem i tako dalje, mislim da sad ne dužim priču, ali pokazalo se da je... Niko nije očekivao da ću ja da idem u muzičku školu. I onda u nekako poslednjem trenutku je to došlo kao, mogao bih kao da zapravo upišem to. I bukvalno, ja ne znam, to je bilo samo par nedelja nešto pred prijemni ispit ili tako nešto, nemam pojma. Stvar je bila u tome da su postojale muzičke škole u Subotici i Novom Sadu, međutim, u Subotici i Novom Sadu ja nisam imao nikoga od rodbine. Niti bilo koga u porodici, niti bilo šta. Dok je u Beogradu moja sestra radila i živela i tu mi je kao i neka rodbina i tako dalje i onda je prosto bio nekako kao logičan moment kao pa onda zašto ne bih otišao u Beograd. I to je bila inicijalna kapisla svega toga i onda jednostavno to se nekako izdešavalo totalno, znači bez nekakvog velikog planiranja, dosta onako došlo ni otkuda. Kada sam došao u Beograd, pa mislim, svakako je prvobitni osjećaj bio onako, ja sam bio totalno izgubljen, mislim, onako, iz Sombora u Beograd, onako samo dok stojim, već sam se izgubio, mislim, koliko mi je delovalo ogromno i sve veliko i tako dalje, a kao mi da negde krenem. Tako da, neki taj prvi period je malo bio onako, bilo, možda prvi neki godinu dana, tako dalje, malo je bilo onako nekih kriza i malo prilagođavanja svemu tome i tako dalje. Međutim, šta ja znam, nekako sam došao tu i došao sam i kao, eto, s tim ciljem i započeo to i kao, idemo. Mislim, jednostavno, nekako, mislim da u tom trenutku nije bilo nekako mnogo promišljanja. Možda je bilo, ali se ne sećam. Mnogo je brzo to nekako išlo. I kad je krenula mašina, prosto sam onako nekako kao, ajde.
I onda se jednostavno desilo da ja sam se nekako prilagodio na energiju Beograda. Nešto u vezi sa Beogradom jednostavno odgovara meni, mom senzibilitetu. I jednostavno, ja se osjećam ovde kao na svom, više nego... Ja zapravo sad kada odem u Sombor, mislim, okej, imam ja tamo i dalje, ajde kao povezanost kroz neki prijatelj iz osnovne škole i tako to, međutim, ja tamo zaista jako retko idem i nekako deluje mi kao da nisam nužno toliko možda deo toga više mentaliteta. Previše sam ja godina već ovdje biti, već, kažem, eto, 15, 16, 17 i tako dalje. Tako da, eto, možda tih nekih prvih godinu dana je malo bilo gore dole, ali kada sam počeo neke prve odnose, mislim da je poenta priče bila da ja u Somboru za svojih prvih 14 godina života u suštini, ne da se ja nisam družio i ne da ja nisam imao kao nešto, kao neko okruženje i tako dalje. Međutim, ja mislim da ja nisam imao tamo realno nešto, nisam jednostavno imao neki život tamo, posebno. U principu samo sam išao u školu i to ono, ako sam se družio s nekim tako iz ulice, s nekom decom, sada koliko smo mi bili drugovi, ono šta god, nebitno, porodica takva kakva je, šta god, i nemam pojma, i onda sam posle, naravno, kada sam upao u to sve Sega, Mega i PlayStation, svet i sve to, tako dalje. Mislim, ja sam generalno bio zatvoren u kući, samo tako da, mislim, niti nekog socijalnog života, niti ljubav, niti bilo šta. I onda kada sam otišao odatle, ja nisam nužno nešto sad kao, ne znam šta, ostavio za sobom, što je mene mnogo vezivalo. Tako da, mislim da kada sam došao u Beograd, da sam tek tu zapravo kao počeo da gradim život, zapravo po prvi put, kao neki prvi ozbiljni odnosi, prve devojke, prve neke stvari, prvi neki ozbiljni socijalni život. Prva neka, ne znam ja šta, ostvarivanja na nekim planovima i rad na sebi i tako dalje i to sve. Mislim da do tada sam prosto bio onako, nemam pojma, mislim, tako sam obitavao u nekom svom svetu. Što je isto priča o traumi, taj nekako isključenosti, ali to kako si to lepo sad prikazao, jel Sega Mega i zatrpanost u to, jel to je ta priča, neko treba živjeti sa svim tim i treba živjeti tu gde si i gde se sve to dešava i ljudi nalaze različite načine da se isključe, da li su to sad igrice, da li je alkohol, da li je beg napolje, pa onda nikad ni ne uđeš u kuću, nego si stalno s društvom, zavisi sve ko je kakav, ali nekako treba nam da se od toga skloni. I dobro, nekako ono što kažeš, čujem da ipak ta neka distanca koju jesi napravio, jeste bilo značajno da kad si se malo pripravo navikao na život ovde, da kreneš u pravcu, aj kažemo, života, jel, da praviš odnose, da radiš na sebi, da... Jednostavno, mislim, ali, kako bih rekao, ja u tom trenutku mislim, nije da sam ja kao svesno to hteo, ali prosto gledajući iz ove sada perspektive, očigledno da je ta promena sredine jednostavno sama po sebi pokrenula takve stvari. Jednostavno počeo sam život iz početka. I nekako ja to i danas nekako imam taj mentalitet, da recimo postoje periodi života tokom kojih si u jednom modu i onda se taj period života okonča i mislim da to poglavlje ne treba se zatvori, ostavi iza sebe i reset od nula. Mislim, ja bar tako pokušam u tom nekom smislu. I onda u tom nekom pogledu ja se nadam da ću u budućnosti biti u mogućnosti da promenim sredinu nadalje, da opet počnem život neki novi. Ali generalno mislim da je to neophodno. Mislim da je neophodno jednostavno neke stvari onako, neke stvari traju do određenog trenutka i posle određenog vremena, ok, ovo je dotrajalo
i ovo treba, što bi rekao, neka pesma treba se čisti. Jednostavno u jednom momentu treba, neke stvari zaokružiti kao, ok, to je bilo to i bilo je zanimljivo i sad kao se to stavlja u jednu kutiju i se zaključa i ta kutija u arhivu i ajmo dalje od nule. I sad zapravo pominješ ono što isto ljudi često pominju, nekako taj, da im pomaže u nošenju s raznim vrstama trauma, nekako ipak fokus i na budućnosti, nekako nas trauma ume da vuče u prošlost i ako je sadašnjost teška, da nas i tu negde zacementira, znači ti nekako imaš tu ideju, ok, ovo bi ostavio, ovo bi krenuo i to, i da imaš čarobni štapić ili ono da ti sad, ono da te pita neko, ok, šta bi voleo u budućnosti da postigneš, da ostvariš, šta bi voleo da budeš, šta bi rekao? Htio bih da budem rockstar. Dobro, i to je legitimno potpuno. To govorim sebi već 15 godina, to mislim kao šta je, pa da. Ali, realno, kada bih onako kao, šta sam, čime sam se bavio, šta sam najviše živio u svojoj glavi, to bi bio i to bi zaista bio. Pa ne, u svakom slučaju želeo bih da se bavim sa muzikom kojom se bavim, koja mi bude interesovao kreativno na tom polju. Nadam se da bih mogao da odem u inostranstvo i da u inostranstvu dobijem priliku da radim neke stvari, nadam se uspešno, koje mi se čini da volim da radim, mi se čini da bih mogao dobro da radim, nadam se. I eto, u tom nekom smislu, samo eto, još više muzike i da stvaram muziku i da je izvodim i da to neko čuju i da neko mogu da doprem i da nekako možda mogu da živim od toga i da mogu da se konektujem sa različitim nekim ljudima i nadam se da svakako bude pozitivniji kao ličnost, što god. Slušaj, bio je pre neki dan na nekoj od ovih društvenih mreža je bio taj komentar, kaže svaki put kad neko pomene pozitivnost ili pozitivno mišljenje i tako dalje, da psihoterapeut umre. Tako da, mi nismo fanovi baš tog pozitivnog mišljenja, ali naravno razumem što hoćeš da kažeš, da. Tako da moram malo da se našalimo. Humor je još jedna od tvojih jakih strana, to opet sad ja znam, zato malo to sad i koristimo više. Da, ovo to crno. Dobro. Dobro, crni humor je vrlo značajan način da se nosimo sa nekim teškoćama. Mislim, još je Freud o tome pričao, humor pod vešalima, u smislu kao, kako i to negde pomogne. Ja opet sad dok te slušam sve vreme, nekako krenuli smo od jedne jako teške priče i ti si krenuo od jednog dosta, kako bi rekla, onako pogleda na sebe realnog, ali iz perspektive stvari koje mi fali. Nekako, što više pričamo, samo isplivavaju različiti tvoji nekako resursi i sve neke stvari koje, da, verovatno većim delom nesvesno si radio, ali koji zapravo jesu jedan vrlo važan mehanizam preživljavanja i to je isto važno da osvestimo da smo mi napravljeni da preživimo i da često čak i kad toga nismo svesni, naš taj neki, borbeni, zdravi, kakav god deo vuče ka tomu. Znaš, ti to pomeniš, hoću da doprem do ljudi, pričaš ovu priču da bi neko čuo priču o traumi na pravi način, znaš. Da. Imaš planove, imaš ambicije, bavio si se muzikom, bavio si svojim, mislim, to je veliki spisak. Ako mogu da kažem, mislim da je to bitna stvar. Dakle, sad, ovo je moje mišljenje, moj stav, dakle, da me ne spale sad ljudi preko interneta i da ne skoče za vrat odmah svi kao jao. Ja sam prošle godine imao iskustvo da gledam neke stvari gde su ljudi dosta neke svoje životne priče prezentovali na načine, mislim, koje su im se desile neke traumatične stvari koje jesu užasne i ja to ne osporavam. Međutim, ono što je meni malo tokom vremena počelo da smeta u vezi sa time, što se negde, imao sam utisak kao da se stvorio pomalo trend, gde je postalo nekako malo praviti sada namenski nekako svoje ispovesti i sad svoje traume zarad nekog sažaljenja iz naroda i praviti od sebe nekakvu žrtvu i praviti od sebe nekako
šta mi se desilo, i kao, ne znam, meni je mnogo užasno bilo i ne mogu da se nosim i bla, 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 bla. Ja malo nisam za takav odnos prema tim stvarima, zato što, mislim da ne treba ljudi da dopuste u svom životu budu žrtve zbog stvari koje su im se desile. Naravno, svi mi doživljavamo stvari drugačije, nije svako isti, svako drugačije funkcioniše i sve je to okej. Međutim, bojim se da se time podstiče jedan, više taj neki gubitnički mentalitet, gde su ljudi više skloni ka tome, ono kao, svete, pavaj, pogledaj me, zagrli me, ovo, ono i tako dalje. A jednostavno ne rade na tome da prosto kao stvari koje su se desile, okej, desile su se. Da li je loše? Loše je. Ali to ne znači da ti nemaš priliku za bolje i da ne možeš da budeš bolji i da ne možeš da budeš normalan, šta god kome to značilo, i da ne možeš i da funkcionišeš. Mislim, kad mi govorimo sad o traumama, šta je za koga trauma isto u nekim trenucima? Neki ljudi dožive neke stvari koje, mnogo možda i gore, pa nekako neke stvari toliko i ne doživljavaju, a neko doživi nešto možda što i nije toliko strašno, a nekako ga dotakne. Mislim, okej, imaju ljudi pravo na sve to, samo mislim da ljudi više treba da koriste, ne da koriste, nego jednostavno ne treba da se gradi mentalitet žrtve u smislu bespomoćnosti, u smislu da to počne da bude neka platforma gde samo kao nekako se, ne želim da upotrebim reč patetiše, ali nekako samo onako gde više samo govori o tome i gde se lamentira nad sopstvenom sudbinom, a niko ništa ne radi. Uvedi se tim, to mi malo, jednostavno, ja kada sam imao probleme koje god sam imao, ne kažem da ja nisam pričao, znači, mene su se naslušali i osušio sam svakoga. Ali, ipak u jednom trenutku, time out is ti. I sad, okej, rekao si, i sad treba da radiš nešto sa sobom. Znači, ne možeš samo da sediš kao svakog dana, jao. Mislim, to ne vodi nikud. Jednostavno, možda ustaneš, evo, ako se ne osjećaš dobro, misliš da nešto nisi dobro rekao, nešto nisi dobro uradio, okej, nije mi ovo. Jer to posle stvara, recimo, ukoliko si u nekom odnosu prijateljskom, ljubavnom, porodičnom, ovom posle, ne možeš ti doći ja bar mislim, okej, nemam decu, ne možeš sam doći svojoj deci, kao meni se desilo to u mom životu i zato sam ja takav prema tebi. Ne. Znači, ne može, znači, šta god da ti imaš kao problem sa sobom, jednostavno radi na sebi. Znači, moraš da radiš, jednostavno ne možeš da samo pustiš kao i nema veze. Ima veze. Jer utičeš na druge ljude. Važno je jako tu više stvari koje si rekao, samo bi da napravimo razliku između dve, da nekako pričati o tome šta ti se desilo, što si ti negde rekao, tražiti pomoć je jako važno, jako okej, to je naš prvi sistem zaštite kad se desi trauma. Znači, ljudi treba da budu slobodni, da se požale, i da plaču, i da kukaju, i da šta god. Ali jeste tačno da ako razvijemo negde, to mi u psihologiji zvali naučenu bespomoćnost, u smislu to sada, zato što mi se desilo x ili y, ja sam ništa ne mogu, nego samo moram da se prepustim tome, da onda to biva jedna opasna opcija koja zapravo onemogućava do kraja da izađemo iz toga. Da je ona prirodna, nekad ljudi prirodno uđu u to stanje zamrznutosti, zaleđenosti, ali ne mogu da misle, ne mogu da osjećaju, ne mogu da procesuiraju. Bukvalno ono im je neophodno da ih neko iz toga izvuče. Mislim, to je kao i na onim eksperimentima sa psima da su to i otkrili naučenu bespomoćnost, ali kad su elektrošokove primenjivali na pse, ili su zatvoreni i naučili da ne mogu da izađu, čak i kad se otvori kaveza nisu ni pokušavali da izađu. I čini mi se ti pričaš malo o tom delu i činjenica jeste da svako ko je sedeo sad u toj stolici je pričao o tome koliko im je aktivnost i nekako svest o tome da trauma nije kraj priče i nalaženje nekog smisla i neke borbenosti i energije u sebi pomogu. Ali moramo da imamo i onaj deo da nekad prosto ne možemo ni to.
Da, ali mislim da je važno i ovo drugo što si rekao, to je nešto što ja često čujem od klijenata, pošto rekla sam radim dosta sa ljudima koji su bili zlostavljeni tokom detinjstva na razne načine, kako nekada nalaze opravdanje za svoje roditelje, pa kažu da, ali njega je otac tukao, ali ona je iz ovoga ili iz onoga. Trauma ostavlja stvarno grozne i teške posledice, ali ni na koji način ne podrazumeva da mi moramo postavimo naslednici. Mi ćemo nekada možda u besu se ogrešiti o nekoga, iskliznuti u tu ulogu, ali imamo kapacitet da se menjamo i ti si primer toga i svi ovi ljudi sa kojima smo pričali i pričamo, jesu primer toga i za to i radimo, da se razume da posle traume ima života i mislimo da ima života u smislu ok, nekako ću nastaviti dalje, puzeći, otprilike ću da idem, nego postoji ozbiljan rast u celoj priči. Mislim da to jeste važna tačka. Da. I da jeste važno da se ne predamo, ali da isto tako važno da razumemo da nekad ne možeš ništa drugo nego da se predaš. I da čekaš da se... Ja se nadam u što manju broju. Mislim da... Da, ja to ne mislim samo da postoji, ne mislim trajno, nego mislim da daš sebi neku vrstu predaha dok ono što se snarijski ne kaže, ne napuniš baterije, ne skupiš neke resurse da se izvadiš. Okej, ali ja samo imam utisak onako da nekako dosta, mislim, da li je to i ovde naše podneblje tako i to sve, da u jednom trenutku jednostavno mnogo ljudi upadne u taj stadijum. U taj neki stadijum gde se vrte u začaranom krugu i nezadovoljni su, a kao vrte su i ponavljaju to isto. Stvaranje takvog mentaliteta na da kažem, opštem o našem području i tako dalje, to onda posle, ja jednostavno ne mogu da slušam kada ljudi postanu ogorčeni. Jer ljudi postanu često ogorčeni u svom životu i tako dalje, često. I počnu da imaju mnogobrojne otrove u sebi. Onda dolazi do upravo tako tih nekih ogorčenih izjava, ironije, sarkazma, uništavaš nečiji entuzijazam, pasivna agresija, prosto izbacuješ otrove iz sebe zbog nekih svojih, zbog stvari koje ti nisi preduzeo u svom životu da bi ti učinila da se osjećaš bolje. I onda to postane jedan opšti mentalitet gde ljudi, ovde se jedva i priča kao o mentalnom zdravlju, imao sam skoro baš slučaj, kao kad sam pomenuo psihologiju, kao što je kao psihologija, zašto bi išao, mislim. Mislim da je to prosto, jedno vodi ka drugom. Ti ne možeš imati funkcionalnog člana društva. I evo, sada ću da kažem, mislim, recimo kao ljudi se pitaju, zašto nemamo, ne znamo, zašto nisam kao u vezi, zašto ne mogu da nađem nekoga za sebe, ili zašto ne mogu da imam porodicu, zašto ne mogu da... Pa zato što recimo nisi seo sa samim sobom i priznao sa samim sobom da imaš problem u komunikaciji, imaš problem s temperamentom, imaš nerazrešen problem iz prošlosti, imaš nerazrešen ovo, imaš jedno 6 tačaka kojima treba se baviš u vezi sa samim sobom, a ti nemaš ni razvijenu svest o tome. A samo bi da kukaš. Pa to se neće popraviti tako što ćeš onda da samo sediš i kao mislim, jednostavno, ustani, suoči se sa samim sobom i radi na sebi, bori se, jednostavno ne može s takvim, da ne kažem, luzerskim mentalitetom da se onda pravi progres. Znači, jednostavno u jednom trenutku ja sam prvi koji, dakle, imam ozbiljne manjate u komunikaciji i tako dalje. Ali ja sam osvešćen oko toga. Ja sam svestan u vezi sa tim. Jednostavno, stvari koje ja mogu da popravim, ja se trudim koliko god mogu. Neke stvari, verovatno, nikada neću moći, zato što, okej, to je nešto što mi je sad već trajni deo karaktera, ali opet, ipak je osvešćeno i borim se s tim i onda gledam da reagujem u situacijama najbolje što mogu, ali ne imati mentalitet u kom kao, nije ni važno. Kako nije važno? Onda posle je kao, zašto si ovakav, zašto ti ne ide, ne znam, na poslu ili zašto ti ne ide u životu, zašto ti ne ide ovo, zašto ti ne ide ono, zašto, recimo, nisi seo sa samim sobom kao koji mi je.
mislim... To su jako važne stvari koje pričaš i to je nešto što je deo, naravno, i psihoterapije, ali mi uvijek prvo radimo na tome da se neke stvari osvesti, ali sve što je neosvešćeno ne možeš ni da upravljaš sa time i da se prave ti mali iskoraci. Mislim, nekad je to, i pitanje, ok, šta može, šta je jedna mala stvar koja može i nekad je to, ok, ustaću iz kreveta i opraću zube ili ću, ne znam, prošetati par metara ili tako da. I jeste važno da nekako sebe gurkamo u tom smislu, jel, da se borimo, da pratimo svoj tempo. Nekad ljudi to može da ode, zato reagujemo u smislu, nekad ljudi to pogotovo sa tim ekspanzijom sad i pozitivne psihologije, to shvate pre bukvalno, pa je to sad ja rad na sebi, podrazumeva da ja sad moram ovo ili ono ili ovako ili onako, pa onda sebe još dodatno opterete. Ne, rad na sebi su ti koraci koje možeš da napraviš u datom momentu, nekad je to ljudski korak, nekad je to velika stvar, ali jeste važno i nekako ja uvijek, ranije mi to nerviralo, sad se nasmem kada to neko kaže kao psihoterapija za slabe ili što ne rešavaju stvari, zato što kako to jasno pokazuje, ne samo da ljudi ne razumeju psihoterapiju, što ne moraju da razumeju, mislim, nije to opšte mesto, nego da zapravo ne razumeju prvo o čemu ti pričaš. Najlakše reći ja nemam problem, najlakše pobeći ili nekako kriviti sve druge za svoj problem. Jako je teško ovo čemu ti sad pričaš, sesti sa sobom i reći, ok, ja nemam, što si rekao, nemam vezu, nemam prijatelj, nemam posao koji želim, zato što nisam uradio to i to. Naravno, tu je sad veliki izazov da ne skliznemo ono kritikovanje i kinjenje sebe, nego da zaista to definišemo kao problem koji treba rešiti. Ok, nemam, ajde vidim šta mogu s tim da uradim. Da. I u tom smislu ono što si rekao jako važno. Mislim, okej, ja sam prestao s tim više da radim to, ja bar mislim, nekada sam bio onako baš to kao užasno samokritičan oko baš svega. Smanjio sam naravno to sad tokom godina, ali prosto, eto, svakako imate tu neku samosvest, dakle ne dešavaju se stvari, odnosno ljudima se ne dešavaju stvari u životu s razlogom. I jednostavno, ako već nisi sposoban, spreman da uradiš nešto u vezi sa tim, onda prihvati to nekako. Vrlo je bitno, to je isto jedna stvar, ljudi jako teško prihvataju sebe. To je, teška misija. Jer u jednom trenutku ja mislim da je jedan ključan moment bio u vezi sa samim sobom tokom mojih 20-ih, kada sam ja u jednom trenutku skapirao jednostavno voleo bih da imam kapacitet za određene stvari, ali nemam ih. I nije lako da pogutim. Jednostavno ne mogu, hteo bih, hoću ja, želim. Mislio sam da mogu, ne može, ne ide, brate, neće. Jednostavno imam ograničenja i kao morao sam da prihvatim da jednostavno što... Ne kažem da ja ne radim na tome, ali neke stvari jednostavno nikad neće biti sigurno, nikada ja neću biti, ne znam, u nekim stvarima, nema šanse, neće mi biti jaki strani i nikad. Kao u jednom trenutku sam kao, okej. To je to, mislim, ne da sad samog sebe ubijam pojam, ali zašto, pa, tako je. U nekim si stvarima dobar, u nekim stvarima nisi dobar i to. To samo prihvatanje je jako važno i ono se u raznim nekim našim istraživanjima pokazalo kao bukvalno ono što možda jedan od najvažnijih tačaka u mentalnom zdravlju, nešto što pravi razliku upravo između toga u kolikoj meri će neko iskustvo koje smo doživjeli biti trajno traumatizovano i tako dalje. Tako da hvala ti što si to pomenuo i nekako, opet moram to da pomenem kako razgovor odmiče, jel, koliko nekako izlazite uvida i mudrosti stvari koje si naučio tokom godina i sad to ja sam sigurno subjektivno malo, ali onako ponosna sam da tebi važno mi da ti to ovako javno kažem i zbog ovog što si danas uradio i zbog puta koji si prešao. Jel ima nešto što te nisam pitala, što nisi rekao, što misliš da je važno, što bi da se vratiš? Pa, mislim, ne, samo, eto, suštinska neka misla svega ovoga je bilo upravo ovo sad o čemu sam bio govorio. Samo u smislu da ja zaista ne mislim da ljudi treba od sebe da počnu da nekako prave žrtve
ne da svesno pravi žrtvu, nego da se jednostavno nekako stvara taj mentalitet. Mene to pomalo onako zabrinjava ponekad, da toga ima dosta. Dosta te neke obeshrabrenosti, dosta nekako ljudi koji su digli ruke od sebe i onda su upali prosto u tu neku ogorčenost i u neku... Jednostavno, ljudi se naviknu na stvari koje su zapravo otrovne za njih, a oni počnu da ih posmatraju kao, pa nema veze. Ima veze. Kuvanje žabe. Ima veze, znači ne treba trpeti. Jednostavno, ako te nešto boli, ako ti nešto ne prija, ako ti nešto smeta, nemoj mislim, ne kažem ja sad u smislu sad baš sad biti hiper, senzibilno sad šta god, sad jao, ali ako su u pitanju situacije u kojima, pogotovo recimo kad govorimo o odnosima nekim, jel? Ako si dugo u nekim odnosima u kojima osjećaš iznutra da te razdiru, da se osjećaš loše u njima, da se osjećaš loše, jednostavno da sa nekim nemaš dobar vibe, sa nekim jednostavno ne ide, i tako dalje. Ne treba to. Znači, to je jednostavno ne. Nikako, mislim da ne treba prihvatiti takve neke kompromise u životu gde jednostavno kao, nema veze, pa je dovoljno dobro, pa kao, pa bi moglo i gore i tako dalje. Ne. To je recept za samouništenje. Znači, to je bukvalno recept za samouništenje i to kogod bude u tome i onako upašće u... To je, meni se uvijek vraća ta reč, upašće u ogorčenost. I onda posle postaveš onaj matorac, koji sam šir negativnu energiju i uništava omladinu i ne znam ja šta, i obeshrabruje ljude oko sebe i govori svakome ti nisi dobar i ti nisi ni za šta i ubi se i ne znam, nemaš pojma i nikad ništa tebe i bla bla, i to, mislim to, znači, ćao, s tim stvarima, i s takvim ljudima, i s takvim situacijama, tako da te nekako destruktivne situacije za čovjekove emocije, duh, treba se postiče tuđe entuzijazam, tuđa energija i tako dalje, ne se poklapa. I kad te neko jednostavno ubio u pojam, ćao, znači to je jednostavno, mislim, okej, možda ja idem u krajnju sa tim stvarima ponekad, ali jednostavno mislim da je najbitnije za čovjek osjeća, ako se ti ne osjećaš dobro sa nekim ili sa samim sobom iznutra u nekom trenutku, ne treba ti to. Jer jednostavno, stvarno, nećeš, mislim da to stvarno ubije čovjek iznutra. I onda posle se probudi za jedno 20-30 godine i kao, šta sam živeo, šta sam radio, stvori se taj mentalitet, mislim, da kažem, protraćen život bez sreće, radosti i bez bilo kakve energije i onda na kraju postaješ samo otrov. To ne treba niko. Da, i nekako to možemo da izvučemo kao neku vrstu zaključka našeg razgovora skroz u skladu sa ovom našom temom, heroji traume, to je ovo što si rekao, da je poruka možda nemojte se predate, uradite šta možete i koliko možete, nešto uvijek može. I mislite o tome kako vam je sami sa svojima, mislite o tome kako vam je u svojim životima i ako nešto ozbiljno žulja, menite. Da. I trudite se živjeti u skladu sa svojim željama, potrebnim vrednostima. Da, ako imate svoj san, treba da ga pratite, ako imate nešto što vas čini srećnim, treba to da radite, znači to šta drugi misle, šta će drugi kažu, šta drugi ovo, šta drugi ono, da se izražavam, ali kao na to se ne obazirite i to je samo promaja i jednostavno samo fokus na ono šta vi posmatrate kao dobro i šta vas čini srećnim, a ovo ostalo samo najbrži. Tako da, eto, mislim, to je negde... Verovatno bih ja sad imao svašta nešto, ali ne, to je negde, ajde kažem, sve što mi najbolje izlazi iz glave. Mislim da je više nego dovoljno ohrabrujućih i podržavajućih poruka od čoveka koji nije krenuo ni sa lepog ni sa lakog mesta, a stigo je negde
gde je to bolje i ide dalje. Hvala ti na tome. Hvala vam, Hvala ti nadam se da je bilo od pomoći. Hvala ti na poverenju u ovo što radimo i u nas ovde da te čujemo i da... Ništa, uvek.